Ne mogu da verujem. Gospodar zmajeva Spike. Baš lepo zvuči. Gospodarica zmajeva Ember zvuči još lepše. Šta? Ne, ti si sad gospodar zmajeva. Gospodar zmajeva je onaj koji donese Skipter tvom ocu. Osim toga, ti ćeš biti sjajan vođa. Ovo sam uradio da bih zaštitio ponije, ali znam da ćeš ih ti zaštititi isto kao i ja. Siguran si u vezi sa tim? Naravno. Ja pripadam Ekvestriji sa mojim prijateljima. Pa, i ovde ćeš imati jednog prijatelja. Šta to radiš? To se zove zagrljaj. Ne znam da li mi se sviđa, ali u redu. Ember, ti! Znam da si sumnjao u mene, ali uspela sam. Izričito sam ti zabranio da učestvuješ. Jer nisam velika i jaka, znam. Ali znaš šta? Ipak sam pobedila. Dakle, možda je potrebno nešto više od snage da se bude dobar vladar. U pravu si, Ember. Nisi velika, ali si jaka i pametna. I možda je to važnije nego što sam mislio. Mislim da ćeš biti sjajan vladar. Hvala, tata. Slažite se s njim! Samo se šalim, ja ne vladam tako. Zmajevi, počujte! Predstavljam vam novu gospodaricu zmajeva, Ember! Šta ovo treba da znači? Ne smem da vam kažem. Bio si sjajan, Spike. Sa Ember na čelu, ponije će biti bezbedni, a ti si stekao moćnog saveznika. I novu prijateljicu. Sem toga, Ember je rekla da ju pišem kad god hoću nešto da saznam o zmajevima. Sa tim znanjem ću moći da napišem celu knjigu o njima. A meni je pala na pamet gomila ideja za novu modnu kolekciju kamuflaže. Nazvaću je Kamomod.